Prije početka ovog klipa želeo bih da pozdravim nekoliko osoba. Mirhan 410, Cata donja crtica Muki donja crtica 20, Jovan Jovičić 858, Alan Tagić, donja crtica Nermin, donja crtica TV i Leo Gibić. Ukoliko i vi želite pozdrav u klipu, obavezno mi to pišite u komentarima i u DM na Instagramu. Režija, pušta intro. Veliki pozdrav svima youtuberi i gledaoci, dobrodošli u moj novi video na kanalu. Kao što vidite po naslovu klipa, danas sam odlučio da snimim Tekken 7. Pre nego što počnemo s ovim klipom, obavezno lajkujte ovaj video, ako vam se sviđa moj sadržaj, subscribeujte se na kanal da postanete član Uroše iz Kvada, također razvalite ono zvonce da budete obavešteni za svaki naredni video na kanalu i zapratite me na Instagramu Urošević_JT. Iskreno se nadam da ćete uživati u ovakvom tipu videa. Inače, ova igrica se igra sa joystickom, a ja sam bio te sreće da se meni joystick pokvari, tako da nisam mogao ranije da snimim ovaj klip. Svi pišite dole u komentarima press F to respect for joystick. U današnjoj epizodi naš glavni lik je... A nije Refko, Čombe je. Nije govno nego pa se posru. Slušaj, što se tiče te vaše teme, a ja mislim da ste pravo pogodili temu. Ja isto mislim da smo pravo pogodili temu. Aha, jeste, pogodili ste, ali ko prstom govno. Pre neki dan sam malo razmišljao o deci. Kakva je njihova mašta, o čemu li razmišljaju? I u međuvremenu sam se setio šta je meni sin prvi put napisao. Na tom papiru su bile napisane reči: Tata, volim te najviše na svetu. To me je iskreno pogodilo i plakao sam od sreće. Mada uvijek sam sebi postavljao pitanje, da li su svi takvi, puni ljubavi? Nekoliko godina istražujem određenog oca i sina i uspio sam da se dokopam prvog pisma koje je dečak napisao ocu. Iznenadio sam se, nećete moći da verujete. Napisao je: Oče, jednog dana ću ti se osvetiti. Ti si taj, ubio si mi majku. Moju majku. Nisam, kako ne shvataš? Jadno! Kad ćeš više da prestaneš, nikad nećeš shvatiti, budalo jedna. Sve sam video, ništa ti ne verujem, ne moraš ništa da mi pričaš. Koliko puta moram da ti kažem nisam? Hej, jedno malo terište. Zaustavit ću te kad tad, vidjet ćeš. Nećeš nikad, ha ha ha. Hoću. Onda to pokušaj u sljedećem životu, ha ha ha. Ne mogu ovo da uradim, ovo je previše teško za mene. Ma što se mora, nije teško. Idemo. Zove se šef. Ej, čekaj me, buras, tražim ovdje da vidim da li ima nekih tragova, Džimka zame. Majmune. Nema ništa, okej. Hej bre, koga ti nazivaš majmunom, majmune? To što ti jedini ne shvataš neke stvari. A šta? Milane, šef te traži. Polazite svi ovamo, nema ga, mrtav je. Dakle, da razjasnimo, mi još ono nismo dovršili. Jo, dosta više, ti nisi majmun, ti si kung fu panda. Koja sreća pa sam živ. Jo, oni glupani sigurno misle da sam sad mrtav, ali ja sam živ, nisam umro, ne možeš ti njima objasniti, jo. Kao vođa Mišima Zajbacua, Jim Kazama je započeo rat. Poslao je ljudsku rasu u pakao samo da bi je kasnije mogao spasiti.
Strah i mržnja su ceo svet ispunili očajanjem. Baš kao što je džin predvideo, oči zemlje probudio Azazela, drevnu zver zapečašćenu duboko pod zemljom zbog pretnje čovečanstvu. Džin je pobedio Azazela u bici i spasio planetu, ali da li je svet zapravo spašen? Rat koji je džin započeo je sada evoluirao u bitku između Mishima Zaibatsua i G korporacije, čiji su se sukobi povećavali iz dana u dan. Džin, onaj koji je sve započeo, je nestao kod Bliskog istoka. Njegova lokacija je i dalje nepoznata, što je dalo šansu protivnicima. Dobili smo signal za pomoć iz područja E0231. Izgleda je da je iz jednog od vojnih helikoptera UN. Nije daleko od mesta koje smo pretraživali proteklih dana. Povećajte nadzor, šta god da primetite, želim da budem informisana. Da, gospođo, naredit ću trupama da izvide i opšte područje. Ha, bilo je i vreme. Trajalo je predugo, ali konačno je došao taj čas. Sada, kada nema džina, kad je on nestao, imam šansu da povratim kontrolu nad Mishima Zaibatsuom. Ha, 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 ha. Uskoro neće znati šta ih je snašlo. Ha, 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 ha. Da na ovom svetu postoje demoni, u kakvom bi oni obliku bili? Odgovor na to pitanje mi i dalje izmiče. Tog dana sam izveštavao sa nekog fronta, prikupljajući vesti o ratu koje bih kasnije objavio u javnost. Kad sam se vratio u kasarnu, čekala me je poruka. Zanemeo sam. Kako je moje rodno mesto moglo biti napadnuto? Putevi su nekada bili tihi, retko kad je prolazio neki automobil, ali sada su se tenkovi i oklopna vozila nizali ulicama kao gvozdeni zid. Iako je bilo popodne, nebo je zbog guste magle postalo tamno, sve je uništeno i postalo pepeo. Pretražio sam ruševine tražeći znakove života, ali nisam našao ništa. Sve koje sam voleo i poznavao su mi sada samo ostali u sećanju. Zbog usamljenosti i očaja u meni je rasla mržnja. Od tog dana sam završio svoj stari život i započeo novi. O ne, neko nam je ušao u bazu. Još ne znamo ko je. Dajte meni da vidim, nemate pojma. Ja ne znam nijednog čoveka koji može tek tako da uđe u našu bazu. Vi ne znate, ali ja znam. Ha ha ha, napokon osveta je moja. Ha ha ha. Idemo, hop! Šta čekate? Uhvatite ga brzo! Odmah, nije problem. Idemo napred, marš! Nišani, oli! Ha ha ha, šta je ovo, preslabi ste za mene. Dovedi pojačanje, brzo! Sada smo ti mi, omča oko tvog vrata. Spremni smo da te porazimo. Sad si u ćorsokaku. Vi se zezate sa mnom? To je sve od vas. Očekivao sam mnogo veću dobrodošlicu. U napad! Gubite vreme, želim dostojnog protivnika, ravnog meni, šta je bre ovo? To je to? Ha ha ha, kako dobar osjećaj ponovo biti na vrhu, ha ha ha. Nina! Tražio si dostojnog protivnika, dobio si dostojnog protivnika.